Ovo je jeziva istina o Snežani i 7 patuljaka. Slušajte sad. Ako gledamo bajku, tu je sve šareno, lepo, sve se srećno završilo, ali u originalnoj priči, verujte mi, nije bilo tako. U bajci vidimo da je veštica pokušala da ubije Snežanu tako što je samo dala jabuku. Međutim, u originalnoj priči ona je htela da joj pojede srce i pluća i onda je pokušala još neke gadne stvari koje ne mogu da kažem u ovom klipu i tek onda pokušala da je otruje jabukom. Isto tako vidimo da je Snežanu u bajci oživeo poljubac istinske ljubavi. Međutim, u originalnoj priči nije bilo tako, već se probudila i iskašljala jabuku, ali se sve to desilo dok je bila u sanduku. Na kraju vidimo da je veštica pala sa litice i tako poginula. Međutim, smrt u originalnoj priči je bila još gora. Zašto? Snežana je pozvala vešticu na prinčevo i njeno venčanje, a onda je terala vešticu da pleše u cipelama koje su napravljene od metala. Međutim, te cipele su bile zagrejane do usijanja metala. Veštica je plesala dok nije umrla od bolova. Jezivo, zar ne? Ako želite još ovakvih priča, ostavite like, komentar, subscribe, vidimo se. A da, fun fact, Snežana je imala 14 godina dok je princ imao 30 i nešto. Ćao!